Komisija za izbor korisnika za dodelu pomoći za rešavanje stambenih potreba izbeglica, kupovinom seoskih kuća sa okućnicom i dodelom paketa pomoći u okviru regionalnog stambenog programa u Republici Srbiji, donela je odluku o kupovini još dve kuće za izbegličke porodice. Mi smo u saradnji sa Komesarijatom za izbeglice i migracije Republike Srbije i Jedinicom za upravljanje projektima uspeli da dobijemo još naknadna sredstva u iznosu 22.000 eura kako bismo stambeno zbrinuli još dve porodice koje nisu prošle tada u onom projektu u okviru podprojekta 2, tako da sada u okviru podprojekta 7 Vrbas prolazi u ovom konkursu gde smo uspeli da obezbedimo i ta naknadna sredstva za njih. Ono što je suština jeste da smo danas doneli konačnu odluku koju ćemo i objaviti, a u narednom periodu nam predstoji da zaključimo ugovore sa korisnicima, to jest porodicama koje su prošle u okviru ovog programa i sa prodavcima tih kuća. Tako da to je nešto što nas čeka u nekom narednom periodu. Ja se nadam da će to biti gotovo do kraja aprila, početkom maja i time završavamo ovaj regionalni stambeni program. Ono što je u toku, a to je naš građevinac je na terenu i zajedno sa kolegom iz komesarijata, jeste obilazak seoskih domaćinstva koji imaju svoje, znači, stambene jedinice, gde ćemo dodeliti još 19 paketa građevinskog materijala. Dakle, u prvom programu smo imali 9 porodica, sada imamo proširenje za još 19. To je još jedna priča koju smo uspeli da dogovorimo sa komesarijatom, jedinicom za upravljanje projektima, a to su sve sredstva u okviru donacije gde smo prošli na projektu, a glavni finansijer jeste Evropska unija, odnosno Banka za savet razvoja Evrope. Takođe, još jedan od programa koji imamo u okviru regionalnog stambenog programa jesu stambene jedinice, izgradnja stambenih jedinica, odnosno stanova, jedna kompletna nova zgrada koja će biti i to smeštena u naselju Vinogradi, gde već imamo dve zgrade od pre 10 i više godina, tim što u ovom slučaju se ti stanovi otkupljuju. Naš program je zatvoren, to jest javni konkurs je zatvoren, imamo 28 prijava, od koga će 14 korisnika proći u ovom programu i gde će se trajno zbrinuti 14 porodica. Komisija radi na tome, mi smo poslali sve što je bilo do komisije, poslate su provere i u Komesarijat za izbjeglice i migracije i u Republički geodetski zavod i u MUP, kako bismo videli prebivalište, sve ono što je bilo po zakonu da komisija po službenoj dužnosti radi. Mi se nadamo da ćemo dobiti što pre te podatke, otprilike ono što smo poslali, što je bilo ugovoreno do 30. marta, da tražimo otprilike oko 600 kvadrata za izgradnju tih stanova. Komisija radi na izboru korisnika koji konkurišu za dodelu stambenih jedinica i na osnovu toga će se znati tačno kolika će biti kvadratura stanova. Sledeći korak je odabir projektanta i izvođača radova, nakon čega se počinje sa gradnjom.